U toku rekonstrukcije čitonice Narodne biblioteke, zahvaljujući sredstvima koje Pirotska biblioteka dobila krajem prošle godine na konkursu Ministarstva kulture. Čitalnica ne radi, a samo čitalnica, znači pozemno odeljenje normalno funkcioniše, dok je naši ljudi korisnici čitalnice, ko želi pod ovim uslovima nehigijenskim da čita novine, on je slobodan da mu se obezbedi mesto da može da pročita novine ili bilo šta drugo. Narodna biblioteka Pirot je od Ministarstva kulture dobila 600.000 dinara. 400.000 dinara će biti iskorišćeno za uređenje bine i pulta u čitonici, zamenu stolova i tisona i nabavku novih polica za knjige, dok je 200.000 dinara već iskorišćeno za nabavku računarske opreme. Po tenderu, radovi bi trebalo da budu završeni do kraja meseca. Rok za završetak radova što se tiče tendera je kraj meseca, ali zbog ovih radova koje sada vidimo, nismo hteli te nove police da stavimo na stare zidove, nego smo iz redovnih sredstava finansirali krečenje, renoviranje kompletne ove prostore da bi mogli nove police, možda zakasnimo možda nedelju dana, možda nedelju dve dana, zbog toga što nećemo da stavimo police na stare zidove, prljave i ovdje prokišnjalo, tako da i to je u ugovoru sa izvođačem predviđeno da se to krov sredi i da ne prokišnjavamo. Sve dok traje rekonstrukcija čitonice Narodne biblioteke, odeljenje za odrasle, tačnije odeljenje za iznajmljivanje knjiga u sklopu tog objekta, radiće normalno.